dragi gledalci, mi smo tu zbog vas i zato se svakog utorka trudimo da vas prijatno iznenadimo. Ne sumnjam da će tako biti i ove večeri, s obzirom da su tu tri vrsna vokala, tri odlična pevača i tri zaista kvalitetne osobe. Na samom početku ja moram da se zahvalim i da spomenem našeg generalnog sponzora, prijatelja emisija, to je Miami Beach. On je također zaslužan za naše dobro raspoloženje i pored ovako sjajnih gostiju. Energetsko piće je pogodno za sve osobe, za sve prilike. Vi probajte zašto ga mi ovoliko hvalimo i pijemo. Dobrodošli i uživajte. Dobro večer i sa moje strane. Ja sam jako srećna i uzbuđena što svakog utorka zaista ste uz nas, što nas hvalite, šaljete vaše predloge koga da dovedemo u goste, ali onako najveću pažnju što se tiče vaših predloga mi smo ovako ispunili i doveli tri vrhunska pevača u naš studio. Ja sam presrećna zato što su to pevači koji imaju ozbiljne hitove, vrhunski ljudi, ja ih mnogo volim i sa zadovoljstvom predstavljam prvo, pa muško, pošto je ovako jedini među damama, moj dragi kolega i komšija Aleksandar Aca Ilić, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Pozdrav svim gledalcima Den Sata koji nas širom sveta gledaju. Onda, naravno, Biljana Jeftić, njen glas nadaleko poznata. Ja volim da kažem za nju, onako ima glas kao čista izvorska voda. Dobroveče i dobro nam došla, Bilja. Dobroveče, pozdrav svim gledalcima, hvala ti. Pošto ti imam komši, ja sam ti komšinica. Ti sam i komšinica, da, pa jeste. Da. Ne, ja volim moj komšiluk. I naravno, žena za sva vremena, mnogo hitova i nekako sve njene pesme, što godine prolaze su, pa ne može im vreme ništa, naprotiv. Žena za sva vremena, jedna jedina Vesna Zmijanac. Dobroveče i dobro nam došla. Dobroveče, Majo, dobroveče svim gledalcima, širom sveta takođe. Drago mi je da smo ponovo ovde, nismo dugo bili, a? Pa, bili ste nam u prvoj sezoni i stvarno nam je bila velika čast. Moram priznati da jedini pevač koji je gostao ovde, da sam ja imala tremu, to si bila ti. Ne znam, nekako mi je onako bilo težina ta. Ti to od malena imaš, kad si sa mnom. Da, da. Ali sam stvarno sad srećna što si ponovo došla i po prvi put su Aca i Bilja tu i jako mi je ovako velika čast. Sa velikim zadovoljstvom kad me ti zovneš, ja ću uvijek da doći. Pa dobro, uvijek se nešto dešava kod vas svih, pričat ćemo o svemu i svačemu. Pa ono što me jako zainteresovalo, pošto je vaš život ovako pun raznih anegdota i zanimljivosti i svega, pa bili ste skoro vas dvoje u Beču? Pa evo, juče smo došli. Juče ste došli? Juče smo došli. Pozdravljamo sve u Beču. Pa malo pre Vesne i ja pričam da smo očekali početak emisije. Mi putujemo po celom svetu i po svim kontinentima, ali Beč nekako u svim našim srcima zauzima posebno mesto. Da. Zato što smo ovdje najviše bili, što najviše ljudi tamo ima. Evo, recimo, u petak bio ovakav dan lep kao što je danas ovdje u Srbiji. I onda smo se Bilja, ja i naš sin Ivan šetali malo po centru grada, po prvom bicirkom. I kažem, više smo se islikali u sred Beča sa našim ljudima nego što bi to u Beogradu. Naravno. Osjećaš se kao da si kući, baš onako pravo. Na svakom drugom koraku čujete poznat jezik. Ma da, ne možeš da se izgubiš u Beču. Puno, mnogo naših ljudi ima. Ima i turista naši koji dolaze. Sad su baš bili jedna ekipa, ja mislim da je iz Republike Srpske, povodom 8. marta, pa su im organizovali. Tako da kad smo ušli, ja imam neku kupovinu, ja vidim samo iza sebe. O, kako ste, dobar dan, kako ste? I tako, mislim, stvarno ima naših ljudi, ne možeš da se izgubiš. Pored toga, Beč je preradu grad. Da. I ovo naše estradno bitisanje je tako da dođeš, putuješ, pevaš, spavaš i vraćaš se kući. A sad smo baš hteli ovako i zbog našeg sina, da malo stvarno vidimo ono što, a u Beču ima zaista mnogo toga, da se vidi ono Šembruna, Pratera, dvorca Belvedere i onog svega. I zaista ima šta da se vidi. Znaš, da se ne pretvori to samo ono estradno, došli smo da pevamo, da odrađemo posao, idemo, nego da, što kaže, sva čula uživaju. I čula vide i gastronomija, Bečka je čuvena gastronomija širom sveta, tako da je... Da, pa zašto sam uopšte insistirala na tome? Zato što mi je Bilja bila zanimljiva pred poletanje. Nisi čula, nije se valjda već čulo. Pa da ti kažem, ima puno tamo prijatelja, pičica, da, da. Onih policajaca koji blr. E, veruj da je bilo stvarno uzbudljivo i to mi se nikad nije desilo. Evo, 30 godina pevam. Međutim, ja sam rekla mom mužu da ću mu se osvetiti za to. Vratit ću mu kad tad. Znači, ja sam dežurni kriv. Da.
Ništa, čekirali smo se, došli na aerodrom, lepo, Ivan Pasoš, on Pasoš, kaže, daj tvoja, kažem, pa moje kod tebe, kaže, ne, nije kod mene, što bi bio kod mene, pošto uvek stoju u nekoj torbici, ali oni su prethodno bili Berlin, pa valjda su oni to, nije ni bitno, međutim, šta se dešava, imam još sat vremena do poletanja, a Pasoš nema. A ne mogu da promenim kartu, onda ja vraćam se kući, letim brzo, stižem, sve u redu i na kraju kasnim, trebala sam da stignu, znači pola osam, ja stižem 15 do 8. I šta se dešava, meni Aleksandar kaže, ja sam stopirao sve na aerodromu, ja sam rekao onom kontroloru, skidem cipele, skidem kaiševe, vraćaj, neka zvoni ponovo, nije u redu. Provera po stoti put. Provera po stoti put, tako da ih je šarmirao, ja sam stigla na vreme, ali sledeći put kad bude, ja ću tako. A dobro, izvuko je situaciju. Izvuko je, da, ponovo. Spasila sam. Ali kaže, Vesna, isto, kad je Beč u pitanju, isto ima veliki ljubav. Ja sam posebno vezana za Beč, ja sam tamo odrasla. Tamo mi je majka godinama bila, tamo je umrla. I tako, ja imam jedan poseban odnos prema tom gradu i emotivan i mentalni i kako god. I možda je to jedina žal za nečim kad malo se učutim i promislim šta bi to što nisam, a to je što možda nisam ostala negde na relaciji Beč-Beograd, nego sam malo zapustila taj grad. A možda još nije kasno? Nikad se ne zna. Nije kasno što se godina tiče, ali kasno je što se imovine tiče. Znaš, mnogo se uložilo ovde, zato mora se pazi. Da, da. Mora se nadgleda. A Vesna, kad smo kod ovih putešestvija, proputovali ste pola sveta, ali bukvalno, s obzirom na posao kojim se bavite. Malo više. Jel uspevate da spajate lepo i korisno ili kako to obično bude? Samo vidite taj hotel, tu halu, dvoranu? Ranije, kad sam bila mlađa, ne znam zašto, ali to je upravo bilo tako. Jednostavno, prespavala sam ceo svet srećom, pa trajem, pa sam to pozna koliko puta obišlo, da Australija, Amerike, Evrope, pa uz i niz. I zadnjih 10-15 godina i vidim nešto i obilazim. Ranije je to bilo strašno. Sleti, uzleti, pevaj, spavaj. I nas. I ajmo nazad. I ono dođe negde pola života i ja u stvari ne znam ni gde sam bila. Ali dobro, hvala Bogu, traje se pa se može popraviti, da. Upravo. Hoćemo li da napravimo jedan muzički intermec, da čujemo prvu numeru? Ko je najraspoloženiji? Pa svi su. Svi su. Svi su najraspoloženiji. Gledat jedan čekaju da čuju. Mislim da Vesna ima prednost. Vesna. Vesna, malo po malo. Čuvena pesma, čuveni hit. Izvolite, a vi, dragi gledalci, uživajte. A, vi ste čuli fenomenalnu pesmu, malo po malo. Ja znam, kad sam bila u Americi, znači, postoje neki ljudi, Albanci su, ne znaju srpski, znači, uopšte, ali i tekako znaju da kažu pevaj malo po malo. I to je, znači, dovoljno hit, nema granica. Nema granica, nema. Ritam nema granica. I dalje ste aktuelni u Bugarskoj, ono, često idete tamo da držite nastupe, koncerte, znam da vas Bugari obožavaju. Uvek, da. Bugari su naša braća, moja, pogotovo tamo sam bukvalno koliko i ovde. A koje pesme tamo najviše slušaju? Koja ima tako himna? Tamo je himna je 100 života i da imam 100 života, to je nacionalna himna, bukvalno, ide ispred dnevnika. Onda sve redom, malo po malo, Jorgovani, ne kunite crne oči, kazni me i tako dalje. Sve što ima dosta ritma, sem Jorgovana. Jorgovani, to je nešto specifično što su u to vreme Bugari nisu imali u stvari nikakvu ni televiziju, ni medije, ništa. Imali su jedan kanal i muzika narodna skoro da nije ni postojala, imala je njihova izvorna. I ono što su čuli iz naše zemlje, to je to. U to vreme... Znači, čuje se Niš sve do Kruševca, oni su to hvatali, te radiostanice, i u stvari oni taj period i ko je u tom periodu bio neka zvezda, imao neke pesme, taj funkcioniše u stvari i danas. Jer kasnije se to sve izmenilo i oni sami imaju puno pevača i dobre muzike. I uopšte oni su dobri muzikanti, generalno oni imaju sjajnu muziku.
Ali mnogo se i kod njih toga izdešavalo, tako da ima tih par pevača koji su datirali onda, ti su i danas. I oni su jedan narod koji poštuje dobru muziku i poštuje dobrog pevača. Oni imaju pevače koji imaju po 80 godina, koji uredno nastupaju, koji su vrlo zastupljeni svuda, znači vrlo paze kao i Grci, kao i Rusi i vode računa o svojim dobrim. Da. Da. Kod nas, čim se dođu neke godine... Nažalost, kod nas, čim pređeš 40-u, već te... Pošalju penziju. Već te stavaju, kaže, veterani. Veterani. Pa ja ću dugo imati 39. Dobro večer. Imamo prvo učenje. Dobro večer, dobrodošli. Poštovanje, veliki pozdrav za vas. Odakle nam se javljate? Iz Lukavca. O, veliki pozdrav za Lukavac. Pozdrav. Jel uživate večeras uz našu emisiju? Naravno, poznam osnovu druga redba. Nema. Nisam najbolje čuo. Šta je, gospodine? Ajde, ponovite polako, pošto ne čujemo baš najbolje. Poznam osnovu druga redba, Maki. Nema. Pozdrav od druga Nedima ili Edima. Aha. Edina. Pozdrav. Ja, odpozdravljamo svi. Odpozdravljamo odrade. Svi. Imate li možda neko pitanje za naše goste? Ajde, pozdravljam prijatelje, goste i svoga prijatelja Makija. E, hvala najljepše na uključenju. Hvala, uživajte u narednih sat i nešto vremena. Čekat ćemo drugo uključenje. Ja, moram da se vratim na onu malu pretenu. Da, počeli za ovo penzionisanje. Da, recimo, sada je isto, pored Bugarske, dosta naših pevara, dosta pevamo i u Rumuniji. I sad, malo pre Vesna rekla, Bugarska traži da pesma ima bogatu harmoniju i ritam, a u Rumuniji se traže dvojke. I to iz ovog kraja, požarevaškog kraja, znači onako, pošto je to Banat, deo Banata gore, tako da je to vrlo interesantno kada krenete recimo od juga prema severu, gde su tako pomešani ti ritmovi i kako se menja ukus publike od juga prema severu. Gore su, u Rumuniji su dosta zastupljene naše dvojke, baš klasični narodnjaci. Ste pevali skoro u... Da, u Bugarskoj smo bili prošlog meseca, a u Rumuniji smo često na veseljima, na svadbama koje naši ljudi koji žive. Ja sam za Novu godinu bila isto u Rumuniji. Oko Temičara Bilja je bila i za Novu godinu, tako i u julu i u augustu ćemo biti nekoliko puta u Rumuniji. Opa, znači znam često da i oni gledaju dosta DM sat, pa pozdravljamo sve naše ljude koji tamo sad žive i gledaju ovaj program. Ja mislim da oni Vrapci na grani znaju, znači bračno-estradni par i koliko recimo u tom vašem bračno-estradnom životu je možda vama teško što vas stalno šta teško? Možda zajedno... Nikad im nije bilo teško, njima je uvek lakše. Da li vam je teško ili je vama lakše u odnosu na one Naravno, koji nemaju ne partnera, ovaj kolegu? Pa zavisi kako se uzme. Nama je, što kaže Vesna, super svih ovih godina i jeste olakšanje na neki način. Čekaj bre, šta to pričaš ti? Pa sve je duplo. Dupli honorar, dupli bakšiš. Pa nije. Uvek imaš društvo, nikad ne ideš sama. Čekaj, pa nije Vesna uvek tako. Daj Bože da je tako, ali nije. Nekad kažu, ali ima i ono drugo, pa kažu... Ali to ide sve u jednu kuću, zašto sad dva, znaš? Nije baš tako, lepo je bilo, ali ima i toga. Znači, plaćaju vas ponekad i kao band? Pa normalno ne, nego znaš kao... Ja sad ću da uzem jednu klavijaturu, kako i u godine, pošto ne moraš više ni da sviraš. Ne. Sve to je fajno. Pusti su one matrice. Ja sedim Bilja napred da bude frontman i Bog da nas vidi. S jedne strane je dobro što pevamo zajedno, znači, eto, nove godine koje zna se da dugo traje, pa znači on mene može da odmeni, pa ako meni nešto se desi, osjeti onda meni ili glas ili ne mogu, on uskoči, znači ne treba da mu kažu, samo čuje, već zna, znači tu je neko olakšanje da imaš neko ko će da te, znaš, spasi u nekom trenutku, ali s druge strane, ih kamo sreće što kaže Vesna, dva tala i to nego celo život, ali mi smo, jesmo stvarno skromni ljudi, takvi smo i nismo nikada, ono, eto, potezla, ajde, nema veze, oni hoće, stalno dođite vas dvoje, ja kažem, ali nas dvoje smo dva pevača, nismo mi jedan, pa nismo ako otpevamo neki duet da pevamo stalno zajedno. I onda to znaš ono paketu, ali dobro, vi dođete zajedno i uvek smo mi tako bili oštećeni na neki način, stvarno. Dobro, nema da ali, pa ne, ne kukam, nego hoću samo da kažem da jeste tako, mislim, da jeste tako. Ja, tačno da vaš sin Ivan zna više pesme od Ace.
Pa znaš kako? Ne u bukvalnom smislu, ali... Ali zna, ali zna dosta. On zna tekstove mnogo bolje, valjda mlađi pa bolje pamti tekstovi se. Da, da, da. Kad ne ide on svude sa nama, ali... A dešavalo se da... Negde da je ovaj, da je lepo, da vidi ovaj, on voli da ode sa nama. Evo zapeva? Ne, ne peva, ali ja kažem, kako beše treća strofa od neke pesme. I on odmah mi šapne, bio samo početak. Samo početak. Da, ali sad nešto treću strofu mnogo i ne pevaju. Mislim, nažalost. Da, sad je moda ovaj, jedna strofa, refren, ili dva put refren i ajmo dalje. Jer valjda nema ljudi više strpljenja da slušaju celu pesmu. Ja ovaj, sa oduševljenjem, a možda i sa setom onako sećam tih divnih vremena kada su izlazile te divne ploče i kasete i kada recimo Vesna izbaci ploču, vas dvoje, znači kada su sve pesme bile bukvalno za skidanje žargonski rečeno za repertoar u lokalu i to bukvalno ono, 10-12 pesama bude 12 hitova, ali to ozbiljnih hitova, znači svaki... Pa pod broj 1 bilo je mnogo veće interesovanje za narodnu muziku. Nije bilo ovolike hiperprodukcije, ovoliko pesama. I onda se znalo, čeka se kada će da izađe Vesna, kada će da izađe Šaban, kada će da izađe Miroslav. I onda se to skidalo, učilo se da su to ljudi tražili. Danas prvo je velika ovaj, nestašica dobrih pesama. Da li danas autori prave to nekako samo ajde da uradim, da prodam pesmu? Ono. Danije se pesma nije prodavala, pravila se iz srca. Pravila se iz srca i dala se onom pevaču za koga smatra da će tu pesmu najbolje da iznese. Danas je to postala jedna trgovina, ko se kako snađe, ja kupujem, ti prodaješ. Ovom što prodaje njemu je uvek malo, ovom što kupuje uvek je mnogo. I kad se tako razmišlja, tako se gleda, onda nema prave muzike. To jest. Vesna, mnogo ste pesma snimili u karijeri. Da li se ponekad desi, da li vam se to događalo da ne snimite neku pesmu, a koja kod neke vaše koleginice postane ogroman hit? I da li vam je bilo žao? Kako ne, recimo, ja sam... Moja pesma je bila na albumu Čini mi se, kunem ti se životom. Da li na tom ili na gde je kraljica tuge, ne znam koji beše, ali uglavnom sam imala pesmu skoro da je urađeno sve bilo, Srce moje violina. Ja sad nemam gde više da stavim, jer tad je bila crna ploča i ako staviš jednu više, ona preskače. I ja od pet pesama Miše Marković izbacim Srce moje violina i uzmem kraljicu, recimo. Pa onda... Mislim si prohled život, Raleta Čajić. Prohled, da. Tako, jeste. Da, kod tebe. Znam da je to bilo jasno. Pa onda Beograd. Cecim Beograd je u stvari rađen za mene. Posle Jorgovana Merlin je to radio meni. I šta znam... A to su ozbiljni hitovi koji... U Beču je tada baš bio, izašao iz Sarajeva i došao je pravo kod mene u stan i tu je boravio malo i napisao je tu pesmu. Onda je otatel otišao za San Galen, Ceca je nešto bila tamo tada, šta se zbi, ne zbi, uglavnom, znaš, a u to vreme, pa onda, idi dok si mlad, Marina Tucaković napiše meni. I... Ja završila album tada, isto tako, nešto je kažem, hajde ostavit ćemo je za sledeću ovaj album, svidjela mi se pesma. I negde na pola godine, tad smo izdavali na godinu dana ploču, zove Marina i kaže, da damo Ceci, ono, napravit ćemo mi novu. Nemam šta da joj dam sad. Pa kažem, daj. Pa tako ode, idi dok si mlad, zaboravi da sam te vola ludog. Dosta kod Cece ima pesama koje su... Onda... Ma Kemiš je radio što je bilo dobro vino, pa Crne oči, pa svašta nešto je to. Ali... Kome nije kome rečeno, ne u kome suđeno. Kome suđeno, upravo. Ima i to. Da. Malo pomalo je bila, malo pomalo je bila kod Marine Živković. Da završila je kod mene. Eto. Eto. Pa ozbiljne hit. Ali to su ove slične senzibiliteti, recimo, kada je Ceca u pitanju, u te pesme, bukvalno, zaista znači da ne bi bilo greške tu. E pa dobroveče, ko nam se javlja? Nema. Puče nas. Ode. Nije baš, nije ovaj baš... Nestrpljiv. Nestrpljiv. Nego, ja sam ovaj... Pa eto, sticam okolnosti prisutna na Facebooku, pa tako ja vidim malo po malo i cap!
Aca Ilić izbaci sliku, da. Moj sin i ja. Jeste li se navukli na društvene mreže? Pa da mi je neko pričao da ću to da navučem, navučem po znacima navoda, naravno, sve je to dobrovoljno. Ja sam se dugo opirao tome, govorio sam, jedna lepa rečenica, Petar Božović, veliki naš glumac, ja sam ga jednom pitao da li ima on profil na Facebooku. A on meni kaže, ne, ja sam, kaže, čovjek drugog vremena. I ne želim da komuniciram. I meni se ta njegova rečenica dopala i to je mene to pretvorilo. Ne, znači, ja imam telefon i ja zovem ko mi treba. I onda slučajno ubede me. Prijatelji, malo sin, i sin, malo prijatelji, malo sin, i ajde, i ajde, i ajde, i ja napravim Facebook u avgustu prošle godine i eto, sad svaki dan ili na telefonu, ranije nisam imao na telefonu, rekao sam, kad sam kući pa da mi to bude. E sad su došli ovi telefoni novije generacije, pa sad imaš i tu, i sad eto. Sedim u hotelu u Beču, u sobi nema. I sad samo loviš vajle. Ono ja sad, gde ima, trči dole, gde ima, da vidim. Da. Ne samo Facebook, nego sad imaš i novine tu, pa da vidiš vesti. Da. Ko je dobio na izborima, ko je kako prošao, sve to. Sve. Tako ja sam malo postao, eto, Dobro, stvari, kuku, stvari, to je više, tu je više želja čovekova za informaciju. Informacija, da. Informacija je sad postala nešto što je jako bitno u današnje vreme. Jeste, najlakši način internet. Dobroveče. Dobroveče. Ko nam se javlja? Halo. Čujemo se. Poštovanje. Pa dakle nam se javljate? Iz Varaždina. O, veliki pozdrav za Varaždin. Jel uživate? Iz Varaždina zovem. Htjela bih pozdraviti vaše goste. Hvala. A posebno Vesnu koju obožavam, obožavam, obožavam. Hvala. Ja sam isto Vesna. Menjakinja. Ali njezine pjesme su mi predivne, a Kraljica tuge mi je Zakon mrak. I ako može, odpjevati. Pa vidjet ćemo do kraja emisije, smislit ćemo nešto. Ako ne ta, bit će neka druga. Hvala vam najljepše na uključenju. Mi se uvijek potrudimo eto, da uslišimo želje naših dragih gledalaca, a vaših fanova. Dosta su pitali, mi smo prošlog puta rekli da zbog opravdanih razloga niste sa nama, pozdravili smo vaše fanove, nestrpljivi su jako, stalno imamo fan stranicu na Facebooku, tom čuvenom Facebooku. Jesam, čuvenom Facebooku, da. I stalno su nas pitali kada ćete doći, kada ćete vi doći i evo. Mi ispunjavamo želje. U stvari, to nije predlaganje, to su bile bukvalno molbe, insistiranja. I ono, tako da smo sada, nadam se, zadovoljili širu narodnu masu. Pročitat ćemo neka pitanja, Majo. I neke pozdrave naših dragih gledalaca, ponavljam, vaših velikih fanova. Ja nisam podala naočare, zato ne mogu da prisustvujem. Pozdrav za sve u studiju, za voditeljice, najbolje emisije na najbolje televiziji, samo tako nastavite. Hvala najlepše, živi bili. Blagoja Blaževski, pitanje za Vesnu. Da li je istina da će uskoro snimiti neki duet? I pitanje za Bilju i Jacu, kada će konačno u Skoplju da imaju koncert? Pozdrav svima. Pa duet ću snimiti uvijek kad najde dobra pesma. Što nije uopšte lako, ni naivno. Zašto? Dakle, ja volim duete i sama ih imam od Jorgovana preko ja imam nekoga, ti si sam. Ali je teško napraviti dobar duet, pogotovo za mene i za nekog još koje... Jes, harizmu, dobro, da bude sama. Da, to je vrlo, vrlo komplikovano. A uvek i rado, samo ako dođe do mene dobra pesma, tako. Pa uz vas ide Čola, Plavi orkestar, tako. Harimata Hari. Ide i Aca, što ne bi Aca mogo da snimi duet sam. Pa moramo da pitamo Bilju da li će da ga pusti. A Biljana je moja drugarica. Biće može, izvolite. Znači, Aca. Za vek i uvek. Od malih nogu moja drugarica. Znamo, i doživljaje. Da odgovori se ono pitanje za Skoplje. Mi smo često u Skoplju, tako da ćemo sigurno do početka leta imati neki nastup. Znači, Blagoja, strpite se do leta. Puno pozdrava za Acu i Bilju, stigla je od Baki iz Kupinaca. To smo morali da vam prenesemo. To je naša verna gledateljka koja je rekla, molim vas da prenesete pozdrave. Ja sam morala da ispoštujem. Pozdrav za Baku. Predrag Dakić je također svakog utorka sa nama. On je rekao predivan izbor gostiju, svaka čast. Merima Fejzović,
Takođe podržava izbor gostiju, kaže da imaju puno kvalitetnih hitova. Mihajla Budimir Ružičić. Puno je pozdravila Maju. Maja je tako sramota sama sebe da hvali, sama sebi da čita pozdrave, ali ja moram. Da, hvala ti. Adela Pepić, pozdrav za sve goste u studiju, poseban pozdrav za mog omiljenog pevača Acu, volim tvoje sve pesme. Adela Pepić. Hvala, Adela. Zatim, Aleksandra Sandra Dimovska, pozdrav za sve goste, za prelepe voditeljice, hvala. Imate super goste, kao i uvek, pitanje za sve, da li misle da prave koncert ili nastup u Makedoniji? Malo čas smo rekli dosta pozdrava iz Makedonije ste dobili. Pa mi od Kumanova, pa preko Skoplja, Ohrida, često smo tamo, Vesna isto tako. Imamo i zajedničkog menadžera Duleta Antića, koga pozdravljamo. A Vesna, hoće li biti i Makedonije u narednom periodu? Ako bude ozbiljnije nešto, da. Znači, ja nisam radila dosta dugo u Makedoniji, valjalo bi da se uradi jedan lep koncert sa nekom dobrom organizacijom. Koliko je bitna organizacija? Čini mi se to nekako najvažnija stvar u celoj priči. Koliko god su moji hitovi i ja bitni, toliko je i organizacija. Sve to padne u vodu, u stvari, ako nije dobra organizacija. Dakle, vrlo je to bitno. A ono što se pisalo za koncert u Beogradu, red je, kažu svi. Pa znam da je red, ali znate, nije koncert naivna stvar. Ja ne shvatam to tako lako i preodgovorna sam da bi uletala tako lako u arenu ili bilo gde. Izvesno je da ću ga uraditi. Za moga života sigurno. Ali ja sam toga mnogo radila. Ja sam se naradila. Ja iza sebe imam 1300 solističkih koncerta. Znači, Beograd sam punila 6 punih 7 godina uzastopce. Sava centar sam punila 10 dana zaredom. Taš Majdan. 3 dana Pionir. Znači, to vam je kod dve arene sada. Da. I to je trajalo i trajalo i trajalo. I ja nisam tu nešto... Nema mi to neki značaj, izuzev što moram da ispoštujem publiku. I to ću sigurno uraditi. Ali ne onako kako je to radimo... sve ovo sad pravi koncert ko hoće i ne onako kako sam ih ja radila. Moralo bi to mnogo drugačije da izgleda. A za to mi treba posebno vreme i posebno raspoloženje. Ja mislim da ću uraditi, neću više ništa da... Uvek me tako pritisnete i onda ja nešto kažem, eto, u ovoj godini ili bit će do jeseni, sad neću ništa da kažem, ali će sigurno biti. Ne vezujemo se za vreme, znači? Da. Znači, ne mogu ja izvesno ostaviti tu masu ljudi bez jednog koncerta mog, naravno. E, sad bi mogli malo da pevamo. Pa, moj drug Jan kaže, onaj Aca Ilić kad uzme mikrofon, mi ne trebamo mikrofon ovde, ne da ga drži ovako. Kako kad? Zavisi kako sam kad raspoložen. Raspon glasa. Raspon glasa. Čućemo vašu duetsku numeru. Da li je to navika? Može, počnemo sad duetsku. Može. Jeste, znači, da kažemo nešto o toj pesmi. Izašla je prošle godine. Krajem godine, da. Pa da, to je pesma, istorijska pesma, zato što traje nešto dugo. Ja sam to najavljivala još kad je Aleksandar bio na farmi. I obećala publici, najavljivala da ću da mu napravim iznenađenje i jedna duetska pesma je počela da se realizuje, ali nikako nismo uspeli oko teksta da se uklopimo, nešto nam je sve falilo i to je trajalo, nešto se razvuklo, ali hvala Gospodu Bogu, najzad je ta pesma izašla i najdraže mi od svega što se publici dopada. Baš su onako komentari i to je na neki način mogu i s pravom da kažem da je oslikala naš. Znači biografska je? Da. Koliko često pevate na nastupima? Pa evo sad su vam tražili u Beču, malte ne svaka druga pesma je bila. Pa da je čujemo. Izvolite. Da li je to navika? Ili ljubav traje? Upravo. Evo, Božan, kad se naježim ovako, smrzla sam se cela. Ovo je stvarno prelepo dok se sluša, jedna divna poruka svim. Ne moraju sve da budu žalopojke. Ne, divno. Što me ostavi, ubiću se, obesiću se. Može nešto i da bude što veliča život, što veliča ljubav, što veliča zajedništvo. Deo pesme kaže, jer nikad nismo slušali druge. Je li to ključ? Ključ. Pa, verovatno. Trebalo bi da bude. Ko je napisao fenomenalnu pesmu? Ko je napisao jedan veliki muzičar, Vlada Todosijević. Todosijević, da.
tekst. I tekst i muziku. Tekst i muziku, ne, stvarno impresivno. E sad moram da kažem ovako, imate puno, puno pozdrava, to ćemo sve stići da pročitamo. Nino Birčić kaže iz Sombora, super gost u emisiji. Biljana Jetić ima jednu fenomenalnu pesmu, u stvari on najviše voli tu pesmu, Suzo jedina. Onda Sanja Nebrgić pozdravlja legende narodne muzike, kaže osobe koje su obeležile zlatno doba 80-ih. To je tačno. Tačno. Ali zlatno doba narodne muzike su 80. godine. I svi hitovi koji su nastali u tom vremenu su ostali kao danas. I verovatno će jednog dana se tretirati kao izvorna muzika. Iako imaju svog autora. Zašto je to tako? Niko to ne ume da objasni. Zašto su baš 80. bile toliko plodonosne za autore? Ali ja mislim da je to bila, da je ključ bio u srećnom vremenu. Ljudi su imali velike plate. Svi su bili zaposleni, država je bila velika i od sreće se prave velike pesme. Ne može od jada i od čemera i od tuge, teško. I dinar nam bio mnogo jak. Tako je. Pa jest. E ovako, Spasoje Jović kaže, veliki pozdrav za Vesnu, obožavam njenu pesmu Oprosti majko, a znam da je ta pesma i Nikoli omiljena. Pitanje za sve goste, kada planiraju da pevaju u Brčkom? Prvo, Vesna da se... Ja ću u Brčkom vrlo brzo pevati. Šta znači brzo? Možda za mesec i po dana na otvaranju lokala mog velikog prijatelja Mije i ne znamo, ja mislim da još nemamo naziv tog lokala, ali znaće se kad budem došla. Tako da negde za mesec i po dana, dva u najdalje, ja ću biti gost u Brčkom. Nikad se ne zna. Evo, naši gledalci se večeras vredni. Svaka vam čast. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče. Izvolite. Lijepi pozdrav svima od bake iz Kupinca. O, ja sam izvedala vaše pozdrave malo čas. Hvala, hvala lijepa. Čula sam pa se moram javiti, oću neću. Zadovoljstvo nam je. Zadovoljstvo nam. Hvala vam lijepa. Lijepi vam pozdrav svima. Tijanica tebi, Marijana vama, isto lijepi pozdrav. Hvala. Posebno mojim ljubljenim Biljani i Aci. Hvala. Pozdrav i Vesni. Nju isto volim. Ali oni baš su mi bračni par, najduži bračni par vlada u najslavniji. Baš su slatki. Definitivno. Hvala vam puno na lepim rečima. Samo tako nastavite sve okej. I pozdrav svima u režiji, u studiju, svima, posebno mojem omiljenom Dekiju. O, pozdravit ćemo ga. Suri, čuje on sve ovo. Hvala najlepše na uključenju. Hvala vam. Veliki pozdrav i za vas. Hvala, pa to je baš lepo. Stvarno su vredni večeras. Naravno, imamo ekstra goste i onda nije ni čudo. A pomenula si malo čas bilo reality. I kako si ti to podnela? Mislim, to odsustvo, mislim, jer si malo ovako se odmorila ili naprotiv? Pa znaš kako, nije baš bilo lako. Pa šta sam se odmorila? Mislim, nije to, ljudi to gledaju... On ode na mesec dana za Australiju ili Ameriku, mislim, nije ono da se mi nismo odvajali. Oni su bukvalno shvatili da ga otišao, sad je to ono tragedija nešto šta se dešava. Nego velika je razlika tako blizu, a tako daleko. Znači, ta farma je meni, pošto sam ja tamo na kraju grada, mnogo blizu, ali nikakav kontakt nisi mogu da uspostaviš sa njim, bar im ja nisam mogla, možda su neki i nešto radili, ali ovo je bilo stvarno čisto, bez ičega, nikako, a ja vidim već da mu nešto nije dobro, sad se ja nerviram, a ne mogu ništa da mu pomognem. A ovako se čuješ telefonom kad odeš za Ameriku, za Australiju, imaš kontakt neki drugačije. U tom smislu, znaš, ali... Možda mi je bilo teže zato što sam jako, da, medijskog pritiska. Znači, bombardovali su me svakog momenta. Znači, nije bilo ono vreme ili u 3 ujutru, ako se nešto desi, probude me, da ne pričam koje novine, zna se viš ko piše i šta. I si vidjela šta se desilo? Ja, šta se desilo? Pa kako ne pratiš? Znaš, ono, u momentu da bi izvukli nešto iz tebe, onda ja, ono, do 3 kažem, pa čekaj prvo da vidim pa ću vam reći. Znaš, tako bilo je situacija, onda čini mi se da sam na televiziji bila non-stop. Znači, stalno nešto se desi, ajde. Njemu je opet bilo lakše, veruj mi. Ja sam morala i privatno i kuća, i posao, i dete, znači sve na meni, a on tamo uživao, vidjela sam da je uživao. Pa sad ko je uživao? A sad mislim da ne biste više ulazili u reakciju. A znate kako, naravno, to su stvari koje se samo jednom rade u životu. Kogo to ponovi više puta,
pravi grešku. Da, pravi grešku jer ti si nešto rekao svojim ponašanjem, svojom pojavom, tamo nešto si rekao sebi. Sad to ponavljati, to je iluzorno. A sad promeniti to za 360 stepeni pa biti neko drugi, da, nema smisla. Onda je postavlja se pitanje šta si ti uopšte. Preto to je da jednom čovjek proba u životu, nije loše. Jer dođu momenti kada čovjek treba da izmeri sebe koliko je fizički i psihički jak. Da se izmerimo, jer smo svi navikli na jednu udobnost, uljuljkanost, sve nam je na dugme. Ajde malo da vidimo i kako izgleda život. Nije lako. Yes. Nije lako, ali nije loše neki put i to probati, ali ne postati profesionalni realističar, pa postati samo izići i mislim, jer u jednom probaš, vidio sam da mogu i... I to je dovoljno. A kad smo kod udobnosti, pa ko bolje može da priča o tome nego Vesna? Vesna. U onom Survivoru pa spavali ne, ste na onom pruću, na čemu, koliko je bilo to tek teško? A svima ste nekako bili kao majka. Dođi da ti dam savjet, dođi ovo, dođi ono. Čini mi se, samo su cigarete bile moj problem, kriza. Survivor je nešto drugo. Survivor je prvo priroda. To je, imate plažu, broj jedan. Drugo, nemate kamere non stop. Znači, sasvim je drugačije. I jedna druga ekipa ljudi. Znači, jedan sasvim drugi milje. A tamo negde na Filipinima. Sve je onako kako izgleda i mnogo teže. Ja kad sam malo gledala, pa to dobro i lepo to izgleda. U stvari je mnogo teže. Mnogo, mnogo teže. Priroda jeste lepa, ali živeti sa tom ali prirodom... Ali ništa, nije problem ni živeti sa njom. Problem je nastao kad, recimo, kad smo stigli, padala je kiša 4 dana i 4 noći. A mi nemamo kuću. Moramo da je napravimo od lišća. Ima zmija. Ima svega. Sad nisu one baš tu oko nas. Da. Malo je to pripremljeno. Ali sa kišom ne možeš da se boriš. A stvarno nemaš ništa. Niti imaš kabanicu. Da, niti imali smo te majice i to tako. Topla je kiša. Napolje je toplo. Letnje je to kiša. Da. Ali ja recimo drugi dan bila sam sva sparušena. Znaš, bilo je momenata kad je to bilo na ivici izdržljivosti. Međutim, čudesan je organizam. Znate, tamo smo imali pušaku pirinča dnevno i ništa više. I danima tako. I nikom ništa nije bilo. A da su u gradu, svi bi umirali od gladi. Ne od gladi, umirali bi od nečeg drugog. Tamo se nešto desi, gde se organizam transformiše ovako i u stvari ozdravi. Mi kad smo izašli odande i kad smo došli na prvi aerodrom, nama nije bilo dobro. Mi smo svi bili kao novi, mi smo bili lepi, mi smo bili mršavi, mi smo bili zgodni i srećni. I srećni. Da. I onda kad smo ušli onaj pakao, u stvari mi živimo u paklu, samo ne znamo. Ja sam drhtala recimo 7, 8, 15 dana, znaš, buka, telefoni, avioni, kamioni, a tamo nema ništa. Znači, mjesec, 35 dana, ništa. Samo crvci i ono. I sad kad ti tu, organizam je došao konačno na svoje. Da. Došao je konačno na ono što mu pripada organski i što je njegovo pravo stanje. I mnogo se brzo organizam na svoje prirodno stanje navikava. Mi ne znamo uopšte gde smo u stvari. Mi smo zalutali, ali načisto. I mnogo je teško prestrojiti se sad. Znaš, treba naći put za nazad kući. To je komplikovano zato što to boli. Jedno izvesno vreme, mentalno, emotivno, svakako. A onda se polako privikava i onda je mnogo lepo i bukvalno ozdravite i raščistite se od, što kažu, resetujete se od svega ovoga. I čini mi se kad se to u ovim godinama dešava, razumemo to malo bolje i čuvamo to nešto, taj put za nas, ako ništa drugo, nego kad smo mladi. Moja Nikolija, recimo, ona nije fizički nejaka, naprotiv. Niki je vrlo aktivna, uvek bila, ali ona, recimo, ima problem šampona, sapuna i
ove slatke vode. Znači, ona nije mogla da podnese da, recimo, izađe iz mora i da se ona ne istušira. I to je bio njen problem. Njen problem nije bilo što nema šta da jede, niti što ne zna da pliva ili što ne zna da trči ili da se bori. Nego, to je mentalni problem koji je mnogo ozbiljan i mnogo težak psihološki. Znači, to je neka nečistota koju ne može sprati ona s tim šamponom oko kojeg dobije ospice, je ona dobila. Treći dan se osula sva, jer, Bože moj, ne može da opere kosu sa slatkom vodom. I to deca ne kapiraju njenim godinama. A mi, meni je sve bilo jasno, ja sam bila zaista kraljica majka tamo. Ja se nisam mnogo ni borila da se nešto ja tu takmičim. Ja sam tamo poslužila da dočekujem ove koji ispadaju, jer su bili svi očajni. Oni, to je bila opšta borba, istinski ozbiljna borba. Vi kao Draga Savić. Da. Ja, mesec dana je sad. Mesec dana punih. Ovo tri mesec. Jo, beži, bre. Ja sam ja bio. To je strašno. To kod vas tamo je strašno. Tri meseca. Ja sam to malo pratila i tebi sam se divila zaista i sad ti kažem, vrlo si ti to dostojanstveno izneo. Mislim, jedan od retkih ili jedini. Jedini koji zna. Znači, možeš da budeš i tamo normalan, ne mora da bude sve zlo i naopako. Jedan gospodin koji ni on bio zbog toga ni manje aktivan, ni neznalica. Niti je on bio povučen zato što ne pripada tamo. Ne. Vrlo je on bio aktivan sa svima njima i posmatrao ih. Ali je ostao gospodin. Dakle, ti si zaista bio briljantan i to je lepo i treba da imaju primjer. Jeste, to se mi slažemo. Stvarno, uživali smo. Lepo je kada neko iz pevačke branše onako osvetla obraz. E sad, vas dvoje, stvarno, imala sam priliku da prisustujem jednom prelepom nastupu u Australiji. Jeste bilo davno, ali vi ste česti gosti tamo. I onda sam videla, inače znam zašto vas ljudi vole zaista, ali onda sam osetila svu tu magiju kada pevate vaše pesme, hitove. I inače, ima dosta makedonske populacije tamo. Da. Znate dosta tih pesama i stvarno, uživate i dalje u tim nastupima, nije vam teško i da putujete tako daleko. Dosta vas zovu tamo. Svaki posao, posebno ovaj naš, FM, treba ga raditi donde dok sa uživanjem ideš na snimanje emisije, na neku tezgu, u neko selo ili u Australiju, nije bitno gde. Čim osjetiš da ti je to muka i da ti je to opterećenje, čovek ne treba time više se baviti. Ovaj posao traži radost. Ovaj posao traži, kad ti izađeš pred publiku, u tvojim očima mora da sija jedan optimizam, nešto lepo, da šireš neku lepu energiju. Tako da, eto, mi stvarno idemo na te nastupe, da li su oni, pa letiš 26-27 sati do Australije ili pevamo ovde u okolini Požarevca neku svadbu često. Sa istim žarom još uvek idemo. E sad, dok će to da bude, vidjet ćemo. Pa, živ, tu nema. Dok si živ. Ja, recimo, hvatam sebe da ne mogu bez pevanja, u stvari. Neki put se umorim i kam neću više da radim. Neću. A u stvari umorim me ono pre i posle pevanja. A samo pevanje, mislim da bi uvela kao list na grani kad ne bi mogla da pevam. Pevanje me ozdravi. Taj sat vremena dok mogu da dođem i umorna i ljuta i svašta nešto. I kad uzmem mikrofon, za sat vremena posle toga sve me prođe. Ništa mi više ne fali, sve mi je dobro. Preporodi se sve. I to je u stvari. Ne može ni da traje neko, niti da peva. Mislim, možda počne da peva, ali ne može da traje. Ako to nije tako. Znači, sve ovo što traje, i još nekolicina nema nas mnogo, živih, to je to. Iskreno? Ono Ono što nije u našim godinama još tu, znači nije ni vredelo. Lepo rečeno. Lepo rečeno, da. Biljo, iz duše, znači najbitnije da se peva. Pa, mi to ne znamo, mi to kad kažemo iz duše, meni je to normalno valjda da je iz duše, ni ne znam kako izgleda ne iz duše. Izgleda mi da mi koji nemamo svest da li je duša ili ne duša, to je to.
Da, ali publika... Čim imaš svest da je duša, to nije duša. Jeste, publika oseti to, znači oseti taj fluid, da tu pozitivnu energiju ne možeš da prevariš publiku nikako, veruj mi. A ja sam lično na sebi osetila skoro, što kažem, 30 godina pevam i stvarno, evo, hvala Bogu, glas mi služi, a se zna, ali nešto mi se desilo, da sam se ja prehladila, neki virus, da sam ja ostala bez glasa, znači, ali nije on ostati da ne možeš, jednostavno nisam mogla ni da govorim ni da pevam. A namisli mi se nešto, subota, nedelja, to je za 3-4 dana. I ja kažem, ma dobro, proći će me, ja nešto čutim, proći će me. I kako dolaze dan, i on kaže, ma ti prošto ti sve gora, ti ne možeš da više da pričaš. I ja gotovo zanemela. Znači, mene je panika uhvatila. I inekcije je bilo. Inekcije sam primala jedno 3-4 dana, nekako me jedva popustilo i sad ja ona trema nastup preko, joj Bože, da li ću moći, probam ja nešto to sve, ali tanko, nije slabo. Nije to to, da, da. Ali što kaže, ta volja, ta želja, ta ljubav, kad sam ja izašla, ma kad sam ja krenula, otvori se glas, sve ono, on kaže, pa ti, tebi ne boli grlo, vidiš kako pevaš. Ali to je bilo tog trenutka, to je izašlo sve iz mene. Čim se sve to završilo, ja sam opet počela nešto. Kao, znači, znaš, valja, neverovatno, to je nešto jače od nas. Probudilo se, da. Posto. Čisto ta želja, znači, ono, kad se pojaviš, kad izađeš, to kaže Vesna, sve pre toga i posle toga te zamori to putovanje, pa kad se završi, pa da stigneš. Ali onog momenta kad izađeš i kad se pojaviš na sceni, sve se zaboravi. Meni se dešava, ja nisam tremaroš. Ali uvek postoji neka pozitivna trema i pred nastup imam neki zert, nekako sva nešto drhtim, ono. Ali onog momenta kad izađem i krenem, ono, prvi tak, pesma, gotovo, ja sve to zaboravim, meni je to lepo i onda sve... Vreme stane. Da, to je vrlo zanimljivo. Neverovat. Da recimo posle toliki godina, ja 35, da. Skoro 40 kako pevam. Da. Znači, dan danas, da li je to Fancy kafana ili je to Sava centar ili arena? Ili sam gost Dinu Merlinu ili sam na svadbi? Kad uzimam tog dana prvi put mikrofon, parem jedno 10 minuta, se meškoljim, znaš, kašljucam, spremam se kao da idem u ring. Kao da idem na... I to traje. Odgovornost. To je odgovornost, to je odnos prema tome i nikad neću razumeti neke koji kažu, ja, to nema ništa. Kako ništa? Kako uvek ništa? Znači imate pozitivne treme. Uvek me malo zagrebucka nešto, jedno mi grlo nešto, odmene nešto mi tu nije. Da, dok ne propevam dve, tri prve i posle to sve otvara i to je to. I to ali Vesna, zanimljivo je to što vi uopšte nemate taj problem. Upravo ste rekli, da li je u pitanju arena, Sava centar ili kafana ili neko privatno veselje, Vesna Zmijanac uvek sa istim žarom peva. Ja ne znam drugačije, ja ne znam drugačije, ja pevam tako kako pevam, pevam svud. Upravo. Znači, to je jedino pravo, pa da. I drugačije ne znam. Ja ne umem da pevam, naš, ovde ću malo da se uštedim, da malo da, ono, da malo... A možda to i pomislite, ali od toga nema ništa. Nema šanse, kako, pa ja kako da izvedem, kako da otpevam Kraljicu tuge ili bilo koju moju pesmu. Onako ili ofrenje. Naš Aca da otpeva Ne daj se generaciju, ali malo naš ono spusti, malo tiše. Nema, mora da pusti, mora da se da ceo. Ne, to je tako i to je. Pa zato smo i ovde i zato smo živi. Pa inače, Zvezda Vodilja, Ne daj se generaciju, ono, da. Svima. Pa redi malo da pevamo. Da čujemo Merakliju, Bilja. E, može. Jeste li Meraklije? Ja, uvek. Uvek. Bez toga nema života. Nema života bez toga. Poznata, poznati u stvari. Mora da se... Da. Ne treba biti preterano, ali pošto ja sam hedonista, to se nadovezuje na Merak. U stvari, druga reč. To je strana reč za Merak. Znate kako se kaže, valjas. Biljo, izvolite. Hvala. Ništa, ako nas ne daj Bože sruši ovo sa plafona, znajte da je za to kriva Biljana Jeftić i zbog njenog Meraklija, ali si ga gore zviznula. Znači, da. Strašno. Još uvek ne služi. Tebi? Ne, ali uvek sam stvarno bila fascinirana tom bojom glasa i to je stvarno čistota. Puno, ja se radujem ovoj pesmi zato što sam uvek želela nešto sa trubačima. Usnije, stalno ima sa trubačima. Ja kažem, dobro ljudi, ja sam sa juga, daj ti meni napraviti nikad. Tako da se desi pesma i onda Rade Pajić
me pozovi, kaže, imam jednu pesmu, volao bi da dođeš da čuješ, i tad je baš bio Grand Festival i lepo se uklopilo i pesma mi se baš onako rekao, dobro, da se ja upišem, da imam nešto. I ova nešto i vuče pesma ka jugu dole, Meraklije, jug, eto, to je kao poklon možda više jugu dole. Ovaj, ti baš kad se pojavila onako kao mlada pevačica, baš se onako upala, vrlo brzo si napravila bum i pesme su bile stvarno jako zanimljive i hitovi, recimo, moramo da pomenemo Uđi mi u traku, koja je stvarno onako bila vrtoglavi usponi na jedan. To je bila druga ploča, tada su bile ploče kasete, to je druga ploča, prva je bila S malo volje bit će bolje. Da, S malo volje, da. Ali sam početak je bio, imala sam sreće, stvarno su mi se ovako kockice sklopile, onda je bila olimpijada u Sarajevu. Zato što si živjela sa mnom u zgradi, jeste, bila da, si moja cimerka. Jeste, da, cimerke smo bili. Da, to smo bile naivne u centru Knez Mihajlovi. Pa, normalno, da. Počele, tako da... Znači, bila ste cimerke. Da, da. Opa, na samom početku Knez Mihajlova. Pre 30 godina. Ni manje ni više nego Knez Mihajlova. Tako je. I onda eto, tu smo, kad smo došli, tu smo ocele. I tu bile podosta, Boga mi, jeste. I odatle nam je sve. Samo da uključimo... Pa naš kolega Jašar, pa Sava pokojni Radosinović, to je bila jedna kuća muzička, drug Bora i Mila. Ja, vi ste znači imali razne dogodovštine. Da nam pričate to, samo da uključimo. Da. Zapamtite gde ste, naše gledalce. Dobrodošli. Dobro večer, poštovanje. Prije svega želim pozdraviti vas kao voditeljicu, ovu drugu gospodičnu lijepu. Hvala najljepše. I veliki pozdrav upućujem Vesni. Hvala. Znači, uživo, bilo je to jedne godine, 88. kad sam u Požarevcu pjevala, kad mi je dalo se podršku i pohvale, mislim, nebitno. Možda još jednom nekada u životu se sretnemo. Sve čestitke za nju i želim da još dugo, dugo, dugo pjeva. I ako može, njena pjesma Sjećaš li se ljeta 88. jer mi to mnogo znači. A za Biljanu također isto. Sve najbolje za nju. Hvala puno. Njena pjesma, evo ti srca na mama. Hvala. Pozdrav Aca za vas. Hvala. Jako se slušam, gledam. Znači, gledam vas stalno. Inače sam od Ervence, a živim u Zagrebu. Veliki pozdrav za sve vas, znači za TN televiziju Dragana Vjeković. Mislim, sad me malo prema primila, ali evo, ja sam vaša kolegica i uvijek sam za muziku. I kad je tuga i veselje, tako je. Nekako uvijek nađem put. Hvala, koleginice, uživajte vi. Možda jednog dana budem ja među vama. Odlično. E, mi bi voljeli. Ako možete, željice, dvije, evo ti srce na dlanu i ljeto 88. Pa može, što ne bi moglo. Hvala vam najljepše. Hvala vam puno na javljanju, doviđenja. Puno pozdrava za vas iz studija u Požarevcu. Pa to... I u Zagrebu se gledamo večeras. Kako? Svuda nam se svuda. Znači, sutra je repriza u 13 časova, nemojte to zaboravite. Naravno, ako budete imali prilike i slobodnog vremena, pogledajte reprizu emisije. Ne možete zamisliti da nas gledaju sve večeras. Ali zaista. Stvarno, mi to znamo posle kad počnu da vam pišu, da pišu impresije, ali tako budem srećna, stvarno. To je lepo kada je gledanost u velikom regionu, znači gleda se i preko okeana, sigurno. Australija, Amerika, neverovatno guta ovu emisiju, samo da znate. Stigla nam je poruka od Dijane iz Rijeke. Za sve goste, puno, puno pozdrava, ako može, nešto live, da se čuje. Nešto live. Dijana, pozdravi za tebe. Besno ćemo da ove malo poštedimo, pošto treba evo da se malo odmori. Evo ja ću da otpevam srca na dlanu, gospođi. Mogu, pošto je pevala do jutros. Pevala do jutros i ja znam može da peva, može veki da peva, ne. Ja ću da pratim. Da. Ajde samo refren da otpevam. Da, da, možeš jedan stih. Evo ti srce na dlanu, uzmi ga, nek bude tvoje. Evo ti duša i telo, evo ti sve što je moje. Bravo, Biljo, kao na početku. Evo ti srce na dlanu, uzmi ga, nek bude tvoje. Evo ti duša i telo, evo ti sve što je moje. Bravo. Gospodin. Jel' ste učili kad ste živjeli zajedno, Vesna?
Nas dve? Da. Jeste li probušali? Pričate nam malo o tome, to nam je vrlo zanimljivo. Pa dobro, ne baš sve, ali tako nešto malo. Slušaj da vam kažem, to posle Ace možemo, a pre Ace šta je bila nećemo. Kaže Veki samo, drugarica si kući, jesam, to je Aca sad, kad je Aca, pre Aca nećemo da pričamo. Uzimam jastuk i dolazim kod tebe. Ja kažem, pa šta ću ti jastuk, dođu bez jastuka. I onda tako pričamo dugo i tako. Da. Jao, kako je to divno. I koliko je to trajalo? Pa jedno dok se Aca nije ubacio u priču. Godinu dana, boga mi. Ne, Aca je tu bio, mislim, družili smo se mi, pa onda smo se družili. Imamo mi farmu, leti, Veki dođe sa društvom, onda organizujemo, sećaš se u Ločevcima, to moramo da organizujemo ponovo. Slavu. Slavu, da. Slavu, Đurđevdan, da. Pa Bukulja, pa tako. Da. Mi nismo... Beg u prirodu. Beg. Mi nismo ni znali za te informacije, a tako se divno poklopilo, ništa ne slučajno. Da, Vesna je, prvo, ja nisam od ljudi koji dele komplimente tek tako, ali Vesna je stvarno jedan omiljen kolega, ne samo kod nas. Ja mislim da Vesnu nema ko ne vole, možda ima Vesna, ti možda bolje znaš. Ali ona je omiljena, zato što ona nikad nije bila zlonamerna, nikad nije bila sujetna, nikad ne... Onako je mogla da da neki savjet našim kolegi da je posluša, ona je to uradila, ali nikad iz nekih ne znam kojih namera. Nju je lako voleti, zato nju sve pevači i pevačice i kolege vole. I negde na kraju puta to je u stvari najvažnije. Da. Znate, ako prođete časno kroz život, kroz karijeru, onda čovjek zaista može da bude ponosan. Džabar nekome je velika popularnost i veliki novci koje je zaradio ako nije omiljen kao čovjek. Jeste. Moj prvi susret sa megazvezdom je bio upravo sa Vesnom Zmijanac. Znači, prva megazvezda koju sam upoznala u svom životu na mom početku bila je Vesna i to je slučajnost bila. Ja sam takvu tremu imala, ja uvek imam tremu. I kad sam je videla, ja sam mislila da ću se srušiti. I da prosto je to jedno nestvarno stvorenje, znači, ono, ne znam, kao da, znači, postoji, ali ne postoji. Tako da, moram da ovom prilikom, po ko zna koji put, ali to zna ona, da je zahvalim na svim trenucima gde mi je pomoglo maksimalno, zaista. I životnim i stvarno na svim segmentima, ali zaista, ona zna zašto to kaže. Da, pa Maja je bila mlada koleginica koja je trebala 1001 savjet. Imala je sreću da pita neko ko i zna da da, a i ona je to čula, što je jako važno. Jesi li Maja upila savjet? Ne pita me ništa. I dalje upijam. To čovjek se uči dok je živ. Ali zato Biljana Jeftić, kada se pojavila stvarno, uvek je žarila i palila i u osnovnoj školi pred Danicom Maksimović, našom glumicom, moram da kažem, pošto je njen sin išao u školu, isto gde sam ja išla osnovno, i imali smo stalno neka takmičenja i, naravno, šta ćemo pevati, i ja uzmem i kažem, ja ću pevati Biljana Jeftić, klekni, moli, onako sva važna. Tako da je to za osnovnu školu bilo stvarno, znači, onako, deca su... Uglavnom, ta vrhunska muzika je bila jako kvalitetna i meni je stvarno ovako čas što imamo tako veliko zadovoljstvo da budete tu. Hvala ti. A co, kad smo kod škole, ova pesma Ne desi generacijom, mislim da ne postoji matura kojom ta pesma nije začinjena, gde se ne peva. Pa jesu, baš tako generacija. I kako idu nove generacije, sve znaju. Pa jesu, to je emotivni trenutak. Jesu. Kad se slavi matursko veče, pa se rastaju i onda je nekako to najprikladnija pesma da se peva Ne desi generacijom, koja je to odolela to u zubu vremena i preko 30 godina je popularna. I kad čovjek ima takvu jednu pesmu koja toliko traje, odoleva vremenu. Pa da ništa drugo nema, pa je dosta. To lična karta. I isplači se na grudima mojim. Grudima mojim i Ne desi generacijom, Ana mi je rekla, tekrif, tako. Sedam violina. Sedam violina. Ali mislim, nekako ipak me najviše identifikuju sa Ne desi generacijom. Na koju vi najviše slušate i pevate za svoju dušu? Ja ne pevam svoje pesme. I ne verujem da ni Vesna peva svoje pesme. Kad meni dođe Čef, to su neke pesme koje uopšte nisu popularne. To su neke tamo od nekih pevača koje ne znam da li oni znaju. Neki B6, B4, to su tako zvane. E, takve se ja pesme. Ja nikad nisam volio te pesme koje su mnogo popularne. Jer se veda mnogo izližu od silnog pevanja,
pa dosadne, nego te neke tako skrivene u nekim, čučkovima, tako te pesme koje imaju neku lep tekst, nešto što tebe pogodi, nešto što te nađe. E, takve ja pesme volim i znam ih dosta, ali oni se pevaju samo u redkim trenucima, ne možete pevati ljudima ako oni kažu, a šta je sad to? To je ovako da se jedno društvo ostane, pa malo harmonika i onda kažeš, e sad... Za našu dušu. Vesna, a vi? Upravo to što je rekao. Ja recimo po kući nikad ne pevam. Retko kad i slušam muziku, ali ja sam poznati bojem inače koji voli tako da kiti. I to su specijalne pesme. Te pesme nisu u masi. Mnogo njih i ne zna. Retko ko zna i da peva te pesme. Uglavnom se to tako zadesimo malo starija generacija. Znaju i neki klinci sad, ukapirali su da i to treba znati. Koja pesma, na primer? Pa, recimo, skoro svaka od Milančeta. Vi sad biste moj sin izgledali. Ono je obožava Milančeta da sluša. Vrlo interesantno. Savu Radosinovića. Tako, ne, ali to... Te pesme su se... Sad se nešto dešavaju. Da. Da sad mlađa populacija ih baš sluša. Ne možemo da ne pomenemo Nikoliju koja je stvarno za kratko vreme postigla vrtoglavi uspeh. Kako se... Nosite sa tim. I ona je totalno otišla u nešto drugo što se ispostavilo kao jako dobro. Da je možda ne bi poistovećivali. Ona kada je bila kod nas ovde gošća, rekla je moja mama je Jugoslavija, ja sam Srbija. Ja ne mogu da budem Jugoslavija. Znači, merila je tu neku možda veličinu i širinu. Kako se, mama? Ja se nosim lako sa tim. U stvari, ja znam šta se njoj zbiva, nego ona ne zna. Niki se još traži. U stvari, ova naša mala zemlja ne kapira još neke stvari kad je ona u pitanju. I nismo mi još taj svet o kojem ona priča i gde je ona u stvari, ali polako. I njena majka je na početku isto bila kao bauk, nesvaćena, pa se onda sve to desilo preko noći, a do današnjeg dana recimo postaju hitovi neke pesme koje su u to vreme bile ništa. U stvari nisu ih razumeli. Tako i sa Nikolijom. Niki je jedna sjajna devojka, jedan student odličan, znači završila je fakultet u roku, dati 58 ispita, pročitati kilometre knjiga na engleskom jeziku, naravno sve to ništa na maternjem, još to sve zajedno u grčkoj i na grčkom jeziku. Sve to govori da ona nije samo to što mi vidimo i da to što ona peva ili repuje ili se slika. Mnogo je šira i šira. I mentalno i kako god hoćete. I nije joj lako. Mala je ovo sredina za njene vidike. Ja bih volela da ostane u muzičkim vodama, naravno, jer ja ne mogu da se požalim na svoj život. Nije bio loš. Da. Gde će je život odvesti, gde će njoj kraj biti, to već ne zna niko. Svako ima sudbinu, neku koja je negde zapisana. Nesretna je okolnost što ih nemam petoro. Pa ne bi brinula, nego imam nju jednu. Tako da ne bi volila da završi negde u Americi, pa da ja pod stare dane idem tamo negde da je tražim ili jurim ili odlazim. Tako da, molim vas, obraćam se javnosti, imajte u vidu mene kad je Nikolija u pitanju, da je nekako da je zadržimo ovde. Da. Da. A kada su deca u pitanju, Ivan, da li želi da krene stopama mama i tata ili...
Ja ne bi volao. Da li, da, upravo to. Se bude pitao. Da, mislim, ako te bude pitao to, da. Ne pitaš se uopšte. Ne pitaš se. I ja sam, inače, važim za strogu mamu, pa evo, kao što vidiš, ne pitam se. Pa znaš šta, ja lično i ne slažem se sa njegovim mišljenjem. Ako on to želi, ja ću ga podržati. On ima glasa, ima talenta, ima uvo, znači, lepo peva, ide na takmičenja školska, znači sve je to okej, okay, ali sad u nekom, sad trenutno i pubertetu i sve to i kaže, ne, ja neću pevati. Mislim, ja neću biti pevač, a sad. Nikad dobar. Se, dobar nikad manj. Ne reci, nikad se ne zna što kaže Vesna, kako će se to dalje odvijati, dobar je đak, ipak je škola na prvom mestu. Dobar đak, od dobrih roditelja. Da. Molim, hoćemo li pjevati? Pjevati. Vesna, jel sam ja na redu? Da čujemo na redu. Još jednu kultnu pesmu, da. Još jedan hit. Kunem ti se životom. Ja ću sad se ubijem. pa posle ovakve pesme treba doći do... Treba se vratiti u stvarnost, u realnost. Kako je meni. To su celog života. Pesme, i svaki put. Ovde emocije, znači prosto pucaju. E sada, nažalost, ovo je poslednji segment što se tiče razgovora ove emisije. I sve ovako po meni bar brzo prošlo. Približili smo se kraju, ali gde ćete nastupati, kakvi su vam planovi, slobodno izreklamirajte sve ono što vam je bitno što se tiče nastupa, nova pesma ili tako nešto. Znači imamo prilike sad u ovom segmentu. Krčkali ste nešto novo. Ja spremam jednu novu pesmu koja će biti nešto u stilu grupe Legendi. Zato što mi je jedan član grupe Legende napravio pravi pesmu. Lipe, nešto je tako? Da. Vi ste jako dobro upućeni. Pa kako? Svaka čast. Ali nikako da se stigne, nikako, ali ne žurimo nigde, što kaže ceo život. Život je pred nama, mladi smo. Što se tiče nastupa, to su sad stvari koje ne treba reklamirati. Sad počne malo privatne veselja. Negde tamo do pred leto. Onda će biti koncerte na trgovima širom Srbije leti i veselja ovde u Požarevačkom kraju. Da, naravno, to ne smem da zaboravim, jer imam sigurno preko 20 do sada sigurnih, baš u ovom kraju od Požarevca prema Petrovcu, pa znači, u krug, veliko gradište. A to je specifičan repertoar, tu baš treba da ja to znači. Volim da radim i dvojke umem, ovu. Da, umem to dobro da radim. A kažu da smo malo vole me ljudi tu. I to mi neka relaksacija sa ljudima. Relaksacija, opuštenje. Malo roštilji se peku, malo se veselimo. Ja, niči, prasici. Da. Bili su mi zahtevni, naporni mi ovde u Vranjčarskom. Ne, to su najbolji. Ne, to je, što kaže Aca, jeste uživanje i volimo da radimo ta veselja. Pa ne, tu te ljudi toliko drže kao malo vode na dlanu. Prosto ti nekad bude neprijatno koliko najmanje od svega što dođeš da pevaš, najmanje pevaš. Ajde da jedeš, ajde da piješ, ajde sedi, ajde odmori se i sve tako, znaš, mislim, divni ljudi, stvarno. A što se tiče hrane, lakojaci, to što on kaže roštilj, pa jeljnići, pa prasići, pa tortice. Ceo život smo mu zavidali. Ceo život, ali jede, ali ne može da se ugoji i onda misle. Znači, to je strašno. Po noći, u po dana. Jeste. Stalno, kad god ga vidimo, nešto secka. Secka. A ja i Biljana, koja ceo život gutamo knedle, da. On stalno mršava, mi stalno ono. A trpimo, znači, da. Znači, svaki put kad pomislim na to nešto, ja setim Ace. Kako, bre, taj čovek. Nikad problem, ni jedan nije imao. Jeste. Uvijek je imao koliko je hteo i šta god je on hteo. Jeste, neverovatno. A kako je meni vesel. Prođe dva sata, on kaže, ja sam gladan. Pa si sad jeo. Što je sad strašno. Ja nisam čovjek koji jede... Da, on ne jede mnogo. Postoje narodi... Stvari, on pravilno jede, da. Postoje narodi kao što su, recimo, Španci, Italijani. Ima ljudi koji jedu da bi živeli. A Španci, Italijani, oni žive da bi jeli. E, ja sam kao da sam Španac i da bi jeli. Ja živim da bih jeli. Znaš, gde je... Za mene je to prazno. Gde je ključ. On u stvari priča. On jede kao mače, ali stalno. Da, da. Ja ne jedem mnogo. I sad kaže, morate često da jedete pomalo. Ja često, ali pomnogo. Znači, nekako. Kad slatko. Ja stalno pravim društvo, znaš, pošto ne jede se meni. Ali su oči gladne. Ne, nego ja moram da imam društvo i šta ću. Pošto i moj Željko, tako.
to, on je svaki čas gladan. Ja sam sita, ali kako ću sad da ga gledam kako on sam jede, ja sedem opet. I opet po mnogo. Uvek ja ostanem na kraju da opet... Da se ne baci. Da, strašno. Da se ne baci. To je sve zbog reći. To ti ono jeste, da. Dobro, to je ovako, to bilo... Smo mi živi, da. Što se tiče gastronomije. Gastronomije, što se tiče mojih nastupa, ja sam, ne znam tačne datume, ali znam da sam u aprilu u Vrnjačkoj Banji, da sam u aprilu u Banja Luci, negde na početku, ovamo negde na polovini, da sam negde na kraju u Cirihu i tako dalje i tako dalje. Uglavnom dosta angažovana. Ovaj mesec ću odmoriti malo do kraja, jer sam preterala malo, nisam se gasila, što nije poželjno za moje godine. A kako god smo vas zvali, vi ste pevali. Da. I to je to. Moram da, izvini Tićo, znam da si uzdahnula da kažeš nešto, ali ako ne kažem, zaboravit ću. Veliki pozdrav, Vesna, imate iz Danske, tačnije grad Odense, od Romane Gvozden, i rekla je da vas poljubim. Eto, ja ću vas poljubiti. Hvala, posle Roman. Emisije, tako moram to da kažem, evo, setila sam se što se toga tiče. Izvolite, gospođice. Ja moram da iskoristim priliku, Vesnu, i da pitam, nekako nam je preskočilo ovo pitanje kada će nešto novo. Čuli smo, znači, za nastupajući period. A krčka li se nešto? Da li se biraju pesme? Ja vama da kažem, ja kad bi sad krenula da pokupim one pesme koje sam platila, imala bi dva albuma. Znači, koje me čekaju. Ja je recimo imam... Spremne su, znači. Imam ozbiljnih pesama koje godinama čekaju da ja uđem u studiju. Ja imam problem tog studija, jer nekako... Samo Perica Zdravković zna sa mnom da radi u studiju. I s njimi nekako to odradim. Meni uvek fali publika, meni je to klaustrofobično, ja tu nemam doživlje nikakav. I onda mi taj studio predstavlja neki problem. A morat ću naravno da se krčka, pa da bežim, ali dođem. Ima sjajnih pesama i bit će još mnogo pesama. Biće, naravno. Hvala. Album ili singlo? Pa bit će jedno i drugo. Šta god hoće. Ima svega. Ajde, probite taj led, taj strah od klaustrofobije. Vi pozovite, evo, nas, mi ćemo dođemo i skupimo usput vaše fanove. Ima ih koliko hoćete. Nemam ja strah, nego je to jedan ozbiljan posao. Jesam. To traje. To morate da stalno budete odmorni, pa morate da budete raspoloženi. Znate, ja otpevam jednu pesmu i negde na kraju zaškripi malo i onda to čeka 15 dana da ja dođem do sebe. Da ja mogu to da nastavim, a gde su tu 10 pesama, pa se to tako. Znači, nismo mi, ja nikad nisam bila pevač koja uđe u studiju i samo to ovako, a ne. Mora se namesti trenutak, pa da, i raspoloženje. Zato izvučem te moje pesme tako kako zvuče. Ja imam, trebam posebno raspoloženje za svaku. A nestrpljivi smo, da. A to traje, bit će, obećavam. Bože zdravo, divno. Bilja nam je ostala za odgovor. Ako mi muž da para, ja ću snimiti. Mislim, dobro bre, baco, otvori se. Nije nikakav problem. Nikakav problem. Pare nisu problem. Ne, šalim na stranu. Pa sad sam jednu pesmu izdala, kompilacija od sada ovih Grandovih, jedna lepa isto, ajde kažem, ono, progrčka pesma, tako da se to sluša. Evo, ovaj duet smo izdali, to računamo. Pazite, vi sa televizije samo tražite, ajte nešto novo. Znam ja. A vi znate kakva je recesija u društvu. Znači, moja dužnost da ja kažem, hajde. Znate vi kakva je situacija. Šalim se, naravno. Ja sam mogu da vam nađem 20, recimo, mojih pesama koje ne emituje niko, a ni ja. I onda da se otpevaš, misliš... Koje su bolje od svega što je izašlo u zadnjih 5 godina. Da, sigurno. Sve sada vam potpišem, a i kod vas. Pa meni se i desilo da sam otpevala jednu pesmu u jednoj emisiji i kažu, joj, što ti je dobra ova nova pesma, ona iz 85. 6. Ja kažem, super, ali nisam je pevala. Ja sam neki dan našla na internetu nešto, pa slušam, da li sam ovo, ja jesam. Da, da. Strašna pesma. I sami zaboravite. Vidim, poznato mi, ali ni odakle ne mogu, na to 30 godina ima pesma. Sjajna pesma, kametriš. To ne postoji više, ni tekst takav, ni aranžman takav, ni... A i sami se zaboravili da imate, da ste opuvali. Kako? Pa ja imam 200 pesama snimljenih, pa da mogu da znam. Svaka čast. Od toga 50 hitova vrtim u krug 100 godina, ovo resno se zaboravili. Došli smo do kraja. Došli smo do kraja, dragi naši gosti. Da.
Sat i po vremena. Ja znam da je vama bilo vreme je ograničavajući faktor. Što da radimo? Da li vam je bilo lepo? Jako. Ali ovo super. Nije ono sad zato što smo ovdje kod nas, pa je iz pristojnosti treba reći da je bilo dobro, ali stvarno je bilo vrlo prijatno, jedna fina atmosfera. Jedna, lepo druženje. Pitak, jedan lepi razgovor. Naravno, bez vidim da su se gledalci javljali širom. Da. Širom Evrope, tako je to. Preneli smo im pozitivnu atmosferu odavde. Ali moram da kažem još jedno da je ovaj mnogo dobar ovaj Majami. Eto, naravno. E, ništa, uzmite za zaštitno lice gospodina Cvilića, jer on je tu da nas ovako podsjećan za Miami Beach. Miami Beach je mnogo dobar, pa još malo bolje od Red Bulla. Hoćeš li to profesionalno reći pa da pozdravimo goste i gledaoce? Molim te, profesionalno Miami Beach sad će Osvežavajući bezalkoholni napitak, pruža vam energiju, dobro raspoloženje. Vidite kako smo dobrim raspoloženjem vladali ovih 90 minuta. Osladilo se i našim gostima. Probajte i vi. Nećete pogrešiti, obećavamo. Hvala vam na pažnji. Za sam kraj, Aca Ilić i pesma Rodni grad. Hvala vam puno. Izvolite. Živi, zdravi i srećni i ponovo da vam dođete. Hvala lepo. Sutra repriza od 13 časova. Laku noć i prijatno. Aca Ilić za kraj.